Mi govorimo o medijima u nastavku emisije za Beograd i govorimo o tome kakav imidž imaju danas mediji u Srbiji. S druge strane, dakle, s obzirom na samo određenje nekako određenog medija, odnosno, dakle, u zavisnosti od toga u kom pravcu se programska šema i politika kreću, nekako i to zavisi. Pričat ćemo sa Biljanom Oljačom, koja je specijalista za odnose sa javnošću, koja je dugo radila na nekadašnjoj televiziji BK i oni su važili kao mediji koji imaju dobar PR i dobar imidž. Kakav nam je danas imidž u Srbiji, čućemo odgovor i na to pitanje. Dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Šta vi kažete danas mediji u Srbiji i imidž? Koliko je zapravo važno i koliko važi ona stara izreka, ma svake priče tri dana dosta? Da li se zaista za tri dana zaborave neke stvari? Ja mislim da niste mogli aktuelnu temu da izaberete za današnju emisiju, jer zapravo imidž u medije se ovih dana jako puno govori. Ja prvo želim da objasnim šta je to imidž, samo u jednoj rečenici. Imidž je slika kompanije, medija, pojedinca, o kome god da govorimo, u očima javnosti. I na osnovu te slike stvara se, kako bih rekla, predstava. Evo, ako sada govorimo o medijima, predstava o mediju. E sad, ono što je vrlo bitno je da je proces stvaranja imidža jedne, recimo, televizije, jer o tome ćemo danas najviše, jako jedan dugoročan proces. Jako dugoročan i jako, da kažem, komplikovan proces, jer imidž, odnosno slika, se stvara na osnovu mnogih faktora i o tome ćemo govoriti u toku emisije. Ali negde mislim da mediji u današnje vreme malo olako shvataju svoj imidž i previše se odriču svog imidža na uštrb gledanosti. Mislim da je negde danas problem veliki u tome što je sve usmereno na rejting. Dakle, samo ta cifra, koliki ćemo rejting imati, je nešto što se najviše gleda u medijima, ali mislim da ne bi trebalo tako ali biti. Ali tako je tržište, tačno klijenti je, tačno traže je, gledanost. Tačno je da je tako tržište, slažem se da taj parametar ne treba zanemariti, to nisam ni rekla, ali ne mislim da treba da bude jedini važeći parametar. Dakle, treba praviti balans i treba praviti kompromis, zato što su zapravo gledaoci koji prate određeni mediji zahvaljujući njegovom imidžu, u stvari samo gledaoci ili slušaoci ili čitaoci koji će dugoročno ostati uz taj medij. O tome se radi. E sad, postavili ste mi pitanje da li se nešto što se dogodi, jel tako, da li je kratkog daha, jel tako, ili se duže pamti. Pa znate kako, i tu je jedan catch, jedna zabluda, da je otprilike sve traje tri dana, posle toga se zaboravlja. Ja se ne slažem sa time. Jeste, mislim da se ne zaboravlja. Da, ja se ne slažem. Pogotovo narod. Tako je, ja mislim da se zaista sve pamti, Naravno, o određenoj temi se posle tri dana ne priča, to je tačno, ali to ne znači da su ljudi to zaboravili. Tako da to treba imati na umu, da zaista ljudi negde pamte i imidž se stvara na osnovu mnogih pojedinačnih situacija, mnogih pojedinačnih, da kažem, istina ili neistina, ako ćemo pričati o medijima, i treba to imati na umu. Treba to stalno imati na umu, jer ne mislim da su ciljne grupe kratkog pamćenja i da je sve to kratkog daha. Kažem, da, kratko traje, ali dugo se pamti. Kažete, imidž televizije se dugo stvara. U kojoj meri je to u zavisnosti i od novca? Hoću da kažem, dakle, da li jedan medij koji nema toliko veliki upliv novca može takođe u određenom vremenskom periodu da postigne uspeh, ili tu nismo ravnopravni? To je takođe dobro pitanje, jer mnogo toga zavisi od novca, da se razumemo. Mislim, to je tako i o tome ne treba raspravljati, ali znate kako, imidž se stvara ne samo zahvaljujući novcu, jer negde reklama je ta koju platite pa dobijete reklamu, recimo, na televiziji. Ali je pitanje da li će ljudi to gledaju. Tako je, tako je, tako je. Prosto PR je nešto potpuno drugo i ja bih sad mogla vama uzvratiti pitanje i reći, pa kako ste vi stvorili svoj dobar imidž za ove četiri godine, ali odgovorit ću ja, pošto ste vjerojatno skromni, sigurno sam da jeste. Pa suština je zapravo u tome da se imidž gradi zahvaljujući istini koju plasirate, zahvaljujući korektnosti, zahvaljujući profesionalnosti. A za to vam ne treba novac. O tome se radi. Dakle, ne kažem da je novac nebitan, apsolutno u nekom segmentu i PR-a novac bitan, ali ono što je suština i što ljudi najviše pamte, jer znate kako, ja kao PR menadžer, kada sam sređivala sa nekim novinarom, primjera radi, ja nisam gledala da li je to jedan veliki medij, da li je to
velika kompanija i tako dalje. Ja sam pamtila profesionalnost, odnos tog čoveka prema meni i prema kompaniji koju ja predstavljam, a to je ono što se ne plaća novce. Da, da. Bez ikakve sad, kako da kažem, velike kritike drugih ljudi, ali postoje neke stvari, neke situacije u kojima se mora reći ne. Sada, s druge strane, živimo u teško vreme i ljudi imaju svakojake motive zbog kojih pristaju. Šta vi kažete, može li se to tako lako zaboraviti, ispeglati i nekako i danas novinari pristaju na sve i svašta baš zbog situacije da misle da nemaju izbor? Evo ovako, ja mislim da izbora uvek ima. To je moj stav. I mislim da su izbori svuda oko nas. Pitanje je samo da li ih vidimo, da li ih prepoznamo i da li želimo da ih upotrebimo. Mislim, nekako je najlakše reći izbora nema, znate, i prepustiti se tome i prihvatiti bilo šta. Ja nisam pristalica toga da treba na uštrb opet novca, jer opet se tu negde sve svodi na to, imidž koji je jedan pojedinac, ako sada govorimo o novinarima, gradio godinama, a znam da je gradio godinama, vrlo mukotrpno, da treba za jednu, ako smem tako da se izrazim, tezgu ili nešto slično da uništi. Ne, to je stvarno jedan jako pogrešan potez, jer znate kako, ja kažem da je imidž klizanje po ledu. To je moje viđenje imidža. Zašto? Zato što se jako teško stiče, jako lako gubi i kada ga izgubite, jako teško se vraća. Dakle, uvek to treba imati na umu. Sa imidžom se ne treba igrati, kako sa imidžom pojedinca, tako sa imidžom kompanije, tako sa imidžom medija. Dakle, zaista o tome treba voditi računa i kažem vam, imidž ne formiraju samo velike stvari i slika o velikim događajima i tako dalje, nego mnogo, mnogo, mnogo sitnih stvari. Dakle, imidž je vrlo kompleksna stvar, ali mnogo moćna stvar. Jer znate kako, vi danas ako imate zaista dobar imidž, vi možete zaista mnogo toga da uradite. Da se opet vratimo na vaše pitanje bez novca, jer evo ja moram samo da primetim jednu stvar, izvinite, vi ja imam uvek tema pa bi mogli da se nastavimo, ali ja recimo evo, znam da vodite emisiju Iskreno i ja u štampanim medijima i na internet portalima jako često vidim najave za vašu emisiju. Ja sam sigurna da to nisu plaćene najave i ja sam sigurna da su to najave koje ste vi stekli svojim imidžom. To je to o čemu pričamo. Da, da. Sa druge strane, sad u kojoj meri, kako da kažem, ljudi kada su moćni, nekako se čini da se opuste, jel? Pa verujem tako i mnoge televizije, a sa druge strane, vi ćete čuti, kažemo, dakle, oglašivači idu ka nacionalnoj frekvenciji, ali vi ćete čuti među običnim svetom da ne prati one informacije i one emisije koje se kotiraju kao najgledanije. Neka istina koja se možda govori ili ne jeste da istraživanja nisu baš najtačnija. Znate šta, o tome bi mogli vrlo raspravljati. Da, da, da. O tome, hoću da kažem, glas naroda negde drugačije govori. Negde jeste kontrast u odnosu na ono što čujemo i ono što čujemo oko sebe, jel tako? Pa znate kako, da vam kažem jednu stvar, ono što je izvesno jeste da je program naših televizija, opet da se vratimo televizije, vrlo jednoličan. Dakle, vrlo jednoličan i to je ono što možete da vidite sami, da čujete oko sebe. Dakle, sve se svelo na neke reality show programe, neke zabavne, čak prezabavne programe. Na informativnoj emisiji to je to. Dakle, zaista nedostaje i edukativnih karaktera i obrazovnih karaktera i tako dalje. Znači, obrazovnog programa koji ja mislim da ne postoji više na našim televizijama. I zaista, evo, pretpostavljam da delite moje mišljenje, ja, znači, među ljudima, među kojima se krećem i s kojima se družim, zaista čujem sve češće priču, sve manje gledamo televiziju, sve manje čitamo novine, što je potpuno neverovatno, jer znate kako, zašto je to tako? Zato što su se pojavili novi mediji. Zato što vi imate izbora, kao što sam rekla na početku. Vi imate internet portale, vi imate društvene mreže gde se ljudi sve češće informišu. I sad, umjesto da klasični mediji budu inspirisani tom konkurencijom od strane novih medija, da budu što bolji i da budu što kvalitetniji, situacija je u stvari drugačija. Nije mi jasno zašto, ali zaista bi trebali oko toga da razmisle. A da li bi uopšte mogli mediji da konkurišu, dakle, društvenim mrežama i... Apsolutno da, apsolutno da, zato što klasični mediji imaju tradiciju. A tradicija se ne zaboravlja i to je ono što sam rekla, nisu kratkog pamćenja ljudi, dakle, ljudi pamte sve, dakle, televizija je zaista medij kome se
najviše verovalo, da se razumemo. I ja zaista mislim da bez obzira na pojavu novih medija, klasični mediji i tekako imaju svoje mesto, odnosno mogli bi da imaju svoje mesto ukoliko naravno budu emitovali kvalitetne sadržaje, pisali kvalitetne tekstove kada su štampani mediji u pitanju i tako dalje. Dakle, ja ne mislim da će novi mediji preuzeti potpuno primat. Oni jesu jako jaki, oni jesu jako moćni i zaista dobar deo ciljne grupe jesu preuzeli klasičnim medijima, ali klasični mediji i tekako imaju svoje mesto. Da. Još da zaokružimo ovu priču, često se čuje da ljudi zapravo gledaju ono što im se plasira, pa pre izvesnog vremena se govorilo o jednoj seriji koja je u pripremi i nacionalni servis će je emitovati i onda su otprilike akteri, odnosno autori rekli da, i čuli zapravo da odlična je serija, ali ko će to da gleda u Srbiji, jer smo nekako navikli na ove lake sadržaje i na sve ono što mozak nekako lakše prihvata. Šta vi kažete, može li se bilo šta promeniti promenom sadržaja? Apsolutno da. Apsolutno da. Ja ne znam sad o kojoj seriji je reč, ali u svakom slučaju... Konkretno, Senke nad Balkanom, Dragan Bjelogrlić je to izjavio i rekao javno na konferenciji za štampu, da su mu rekli ko će to da gleda. Ali da on ne želi da veruje da zapravo kvalitet je neki defekt. Upravo tako. Ja takođe delim njegovo mišljenje i mislim da je kvalitet uvek kvalitet i da nikako ne može biti, što vi kažete, defekt. Naprotiv, naprotiv, znači ja mislim da naša javnost zaista čezne za takvim sadržajima. Jer zaista, kako bih vam rekla, ono što vi možete danas vidjeti u medijima su uglavnom priče o javnom, o životu pojedinih javnih ličnosti. Znate kako, ja mislim da je to apsolutno svima dosadilo, čak i onima koje to koji zanima. Koji su uživali u tome. Tako je, čak i njima je to dosadilo jer je previše toga. A jako je puno nas koje to uopšte ne zanima, zaista. I takva je jedna sadržaj koju napravi jedan Dragan Bjelogrlić, jedna serija, ja mislim da će to biti apsolutni hit. Ja zaista verujem da je to izuzetno kvalitetno i uopšte domaće serije, kako bih vam rekla, mislim da zaista imaju toliki potencijali, da imaju toliku mogućnost da, kako bih rekla, osvoje milione gledalaca, da je to zaista nevjerojatno. Tako da meni je čudno što se u takve stvari sumnja, u gledanost takvih stvari sumnja, jer ja zaista verujem da kvalitet uvek isliva na površinu. Neka to bude zaključak našeg razgovora. Biljana, puno hvala i da se nekako svi trudimo da dobrim sadržajima i kvalitetom pomeramo granice. Apsolutno. Hvala i vama.